Ako poželiš, promenljiva sudbina ljubavi i mila moja, ukrstila nam je životne puteve, a to je u prolaznom vremenu samo jedan maleni, nevažni i sićušni trenutak. Bez obzira na sve, ja imam želju da opet milujem tvoju kosu nežnu, da ti sa uživanjem pričam celo jutro i dan o svom burnom, ponekad jadnom, a i srećnom životu. Pričao bih ti dugo, dok napolju ovladava hladna jutarnja rosa i pruža nam čarobnu i jedinstvenu divotu. Ako poželiš, mila ljubavi, da ponovo dođem, ostavit ću sve svoje sakrivene neispričane trenutke, sve svoje tajne, a i njih daću tebi na čuvanje i na doživotni dar. Mojih tajni je puno i one će biti samo tvoje. Ja ti mnogo verujem i ne želim da sa čekanjem zla kob se opet poigra sa nama i da ispred nas postavi tužno svoju bol. Ako poželiš da dođem, sve će se promeniti nabolje. Biće mnogo radosti i mnogo sreće. Zbog toga ne briši ovaj divni trenutak radi svoje neodlučnosti i kolebljivosti. Sjedini svoju dušu sa mojom, srce sa srcem. Smejimo se i radujmo se zajedno. Na bilo koju tvoju bol i tugu plakaću zajedno s tobom. To će biti jedini izlaz i spas za oboje u ovom nesretnom vremenu i prolaznom trenutku. Ako se zadesiš na ulici, izgubljena i sama, bez cilja sa jednom nogom duboko u blatu, ako poželiš da dođem, napustit ću sve. Doću i čvrsto ću te prihvatiti uz sebe. Sanjat ćemo samo slatke i medne snove. Ako poželiš, doći ću da krenemo zajedno u nove uspehe i pobjede. Ako poželiš da dođem, ostavit ću sve. Sav svoj prošli život i svoju ljubav i pažnju ovog sveta, ma i nju poklonit ću ljubavi jedina, samo tebi. Samo tebi.